svega, naslikati kave sa otvorenim vratima. Naslikati zatim nešto lepo, nešto prosto, nešto divno, nešto korisno. A potom za pticu postaviti platno uz neko drvo, u nekoj bašti, u nekom gaju, u nekoj šumi i sakriti se iza drveta ne govoreći ništa i bez jednog pokreta. Neki put ptica dolazi brzo, a mogu proći i duge godine pre no što se reši da dođe. Ali ne obeshrabrivati se, već čekati uporno. Čekati ako treba i godinama tu brzinu ili laganost dolaska ptice, pošto to nema nikakve veze sa uspehom slike. A kad ptica dođe, ako dođe, u najvećoj tišini sačekati da ptica uđe u kavez, pa kad je ušla, zatvoriti tiho vrata kičicom, a zatim izbrisati jednu po jednu sve prečage, pazeći dobro da se ne dodirne ni jedno perce ptice. Zatim načiniti portret drveta, izabravši najlepšu od njegovih grana za pticu. Naslikati zatim zeleno lišće, svežinu vetra, sunčanu prašinu, šum životinja i trave u vrelini leta. Najzad čekati da ptica reši da peva. Ako ptica ne zapeva, loš je znak. Znak da je slika rđava. Ako peva, dobar je znak. Znak da se može slika potpisati. Tad iščupajte sasvim lagano jedno pero iz krila ptice.